sram te bilo to bi. Ša pada trava rasto gora zelena. Ja da pušku farbam u crno. Relja, gde nam je Kobi? Tata ga lovi. Pobegao nam Kobi, izašao iz dvorišta. Kobi! Teć Kobi. Kobi! Dođi vam. Kobi! Dođi vam. Alo! Prošli put kad je ovako pobegao, ujeo me jebem mu sunce. Hrani kuće da tu jedem, bukvalno. Što sam mu tuđe odvario što jebate. Sram te bilo Kobi. Nije na GoPro trenutno, valjda se vidim i čujem, nisam siguran. Dobrodošli u novi vlogmas. Subota je, znači ono, obožavam subotu jer se ne radi, ne moram rano da ustanem, naspavao sam se, lepo sam krenuo dan, lepo ručao. Doručko, sve super. Kobi nas iznervirao jutros, pobegao od kuće, komšija otvorio kapiju, on istrčao jadan. Jedva sam ga stigao, ali dobro. I sad idem da mu kupim neku hranu Kobiju i idem da kupim neke četkice, bojice, akrilne, da sa Redom provedem malo dan da se zanimamo ja i on. Znate one vojnike što smo se svi igrali kao mali, oni army men, oni jednobojni, zeleni, crveni, žuti, koje god boje ste vi imali. I farbat ćemo ih sa tim bojama da budu onako realistični. Ništa, bežim. Katastrofalno vreme, ali šta da se radi, kiša pada, trava raste, gora zelena. Kupio sam dve različite, jedno sa ribom, drugo sa bifom, kako bi, sa govedinom. A kući imam crvenu i bijelu, taman, iskombinovao sam sve boje. Tamo su vojnici, čekaj da snimem klasikica vojnici, a zoomiraj ga, eto, ovaj fazon, evo i drugi, bombaš, njih ćemo da farbamo i da vidimo kako ću da ispadnu posle, jel tako da je? I sad ćemo ovdje se vidiš, ćeš ti da farbaš? Ha, zajedno ćemo, ovako. Imamo razne boje, ovdje, i uzao sam i ove tempere, i njih ćemo da iskoristimo. Pa i ove velike ćemo prvo, nema raz. Šta ja to radim? Ti uzmi mi, na primjer, farbe, ajde ti farbe njene. Noću da pogrešim. Nema raz. Uzmi prvo ovu, da ga farbaš celog u belo. Ajde, uzmi i polako, pazi sam ovdje budi, da ne bi
ovaj upasi, da ne bi ovaj tepih umazali. Tako držiš ga na pušku. Pa. I samo farbaš, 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 farbaš. Ja da pušku možda... farbam u crno. Hoćemo, ali kažem ti prvo u belo ide. No, zašto ide u belo? Da bi se lakše primile ove druge boje. Evo ga. Ceo je belo sad. Ceo belo da bi primio druge boje. Relje ja umetnika 2. Smo ih farbali, Relja. Mnogo smo dobro farbali. I kako je dobro? Dobro ispao. Ovo mi malo loši ispao. Ali dobro, šta je sredi. Idemo tvoje. Dobri su, Reljko, dobri. Bravo. Meanwhile, at the Krusty Krab. Kako je? Leg day je danas. Radim mrtvo dizanje. Šta što radimo? Ponosu su. Radimo mrtvo dizanje i prednje čučanje. Znači prva vežba, mrtvo dizanje, prednje čučanje, druga vežba. Mrtvo dizanje radimo nikad posle ponavljanja, četiri serije. Posle prednje čučanje radimo 8-12 ponavljanja, isto četiri serije. I... to ide sad. Treća vežba, to jest trebalo bi da je treća vežba, samo dve vežbe radimo zajedno, znači ovdje Marijana leži za zadnju ložu i ja ovdje kvadriceps. Kombinacija. Ajmo, radimo onaj plank, na plačama, plankove. Side crunch. Side crunch. Što lepo prefokusirala kamera. Kako dobro radi fokus. Treća vežba. I ova. Dizanje nogu. Jedan ovaj spravi ovdje. Ili ovo. Tri vežbe za tebuša. Mastere. Dobar, to mi su glavi, beži.